بسم الله الرحمن الرحيم. كاجو وزلشني الله القرآن ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا نطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظام. I mi smo čovjeka stvorili od biti zemlje. Potom smo ga kao kap sjemena stavili na sigurno mjesto. Potom smo kap sjemena učinili ugruškom. Potom smo ugrušak učinili da bude gruda mesa. Potom smo stvorili kosti koje smo mesom zaodjenuli. Potom smo ga kao novo stvorenje oživjeli. Kada je ovaj ajet čuo Omer radijallahu anhu, rekao je, kaže, fetebarek Allahu ahsenul khaliqin, kaže, neka je slavljen Allah, onda najljepši stvoritelj. Kaže mu poslanik, kaže, Omer je tako ajet završava. Omer je to sam procijenio kako bi ajet trebao da završi. Zabilježio je to imam Etajalisi u svome Musnedu sa dobrim lancem prenosilaca, kaže, u 4 slučaja, kaže, moj gospodar je prihvatio moje mišljenje. Prihvatio je, kaže, moje mišljenje kada sam rekao Allahu poslaniče, zašto ne klanjamo iza mekamu Ibrahima? Pa je uzvišen Allah objavio, otehidu mi mekam Ibrahime musalla. I klanjajte, uzmite sebi mjesto i sobolje namaz iza mekamu Ibrahima. I kaže, rekao sam Allahu poslaniče, tebi dolaze ljudi i dobri i loši, a tvoje su žene otkrivene. I oni ih vide, Allah poslaniče, ono je da se pokriju. Pa je uzvišen Allah naredio, ojda se eltumu hunne meta'an, fes elu hunne minu raji hijab. Naredio jedan od ajta koji ukazuje na pokrivanje, iako je konačno naredba došla u drugom ajtu suri Al-Ahzab. I kaže ovaj ajet koji smo spomenuli u vezi stvaranja i kaže, rekao je ženama jedne prilike žena Allahovog poslanika, malo su se razljubomorile, pa je došlo malo do varnica, jeli, pa je došao Omer i rekao, slušajte me, obraća se majkama vjernika, slušajte me, kaže, ako vas Allahov poslanik razvede, a sa rabbuhu in talaka kunne, e yubdi lehu ezvađen hajden min kun. Kaže, Allah će mu kaj zamijeniti vas boljim ženama. Pa uzvišen je Allah objavio, a sa rabbuhu in talaka kunne, e yubdi lehu ezvađen hajden min kunne. Muslimatin, mu'minatin, kanitatin, taibatin, abidatin, saihatin, sejibatin, webkara. Zamijenit će vas i muslimankama, i vjernicama, i pobožnim, i dobrim, i one koje mnogo poste, i djevicama, i udovicama, sva. Kako je Omer rekao, tako je uzvišen je Allah azza wa jalla objavio. Fetebarak Allahu ahsanul khaliqin. Neka je slavljen Allah, najljepši stvoritelj.